Maja je pokazala da je nije bilo svejedno nakon scene koju je zatekla. Sinoć se u Liti održala emisija Pitanje gledalaca, a tokom jedne od pauza za reklame Miljana Kulić je prišla Maji Marinković. Miljana je ubeđena da Stanislav Krofak Pantera, Majin dečko, i dalje pati za svojom bivšom devojkom Mijonom Jovanović i da su ga poremetile poruke koje je dobio od porodice. Iako Maja tvrdi da veruje Stanislavu, jasno mu je sada stavila do znanja da je promenila mišljenje o njemu i da ju je razočarala činjenica da su se sada u dečijoj vezi, s obzirom da je ukinuo odnose, nakon što mu je ćerka skrenula pažnju na iste. Oboje su poprilično nervozni, a Maja je sve nesigurnija u njegovu vezu, te mnogi smatraju da će vrlo brzo doći do raskida, što bi dodatno zakomplikovalo odnose u kući, naročito veze Mijone Jovanović i Nenada Aleksića Ša. Ja pričam onda kad ja mislim da trebam, govorio je Krofak. A zašto pažljivo slušaš, nekako svakako isto kao nju? Ja sam mislila da si ti mnogo stabilnija, ali ti si maca, pobesnala je Maja. Jesi zbog odnosa takva? Kakvog odnosa? Ja ne znam o čemu pričaš. Ja sam bila čedna i poštena pre tebe. Baš volim te dečije veze, besnela je Marinkovićeva. Miljana je ubeđena da će Stanislav šutnuti Maju zbog Mijone i da će nakon izlaska iz Elite ostati sama sa ocem Takijem, dok će Krofa krenuti svojim putem.